Ja mislim da mi više nemamo preča posla. Da nijedan posao nije preči od ovog, zato što ovo nije pitanje da li ću ja biti predsjednik. Ovo je pitanje da li će bilo ko od vas, lekar, pekar, apotekar, učitelj, novinar, muzičar, umetnik, nezaposleni, da li će bilo šta moći da radi u svom životu, a da ne ljubi skute nekome. Ja nemam pravo da odstupim. Reči koje slušam... Reči koje slušam obavezuju ne za izbore, ne za jedan mandat. Reči koje slušam obavezuju za ceo život. I zbog toga ćete me retko videti nasmijenog, svestan sam količine odgovornosti koje je na meni. I apsolutno sam siguran da znam jedno. Neću vas izneveriti. Molim vas da ne glasate za mene. Glasajte za sebe. Razmislite takvu Srbiju kakvu vi vidite.